Ovo je RC oscilator iz praktične elektronike 7, koji je praktično realizovan na letvici sa luster klemama i za koji u praktičnoj elektronici 7 piše da vam je od alata potreban samo šrafciger ili tinaški odvrtka. Ovo je njegova električna šema koja je detaljno opisana u praktičnoj elektronici 7, a ima o njoj i u praktičnoj elektronici 8, a ovo je kako to izgleda crtež, kako to izgleda kad se realizuje. Crtež zapravo ovoga. Kao što vidite, nožice tranzistora, hajde, malo to bude kulturnije. Nožice tranzistora se ovako, ove kolektor i emiter saviju, pa se ovako pažljivo uguraju u ove 3 rupe, u ove 3 kleme ispod ovih šrafova, pa se onda šrafovi pritegnu i on tu stoji. Ali da bi se to desilo, zapazite da je ova letvica nesimetrična u odnosu na ovu osu. Naime, ona je imala ove krajeve i s ove strane, ali da bi nožice tranzistora ove savijene su vrlo kratke, pa sam ja onda ovo ovde skalpelom odsekao, što se lako radi, ili ovo neka mekana plastika. Međutim, bolje rešenje je da vi nekog iskusnijeg, starijeg kolegu zamolite da vam on na tranzistor, na nožice zalemi po jednu ovakvu žičicu. I onda će tranzistor mnogo lepše da uđe, leći će nožica ispod oba šrafa i onda je spoj sigurniji. Evo jedan otpornik. Zapazite, nožice teg otpornika nisu sečene, nego su savijene ovako, pa onda kad se on ugura ovde negde gde mu je mesto, ispod oba ova zavrtnja, i tu bude još neka žica, što god je više žica, spoj je pouzdaniji. Evo jednog trimer potenciometra koji se koristi u mnogim projektima. Opet onog starije kolegu molite da vam između jedne krajnje i srednje nožice zalemi 2 žičice. Ako takav ne postoji, ne poznajete ga, onda ovde obmotajte nekoliko puta neku žicu, pa je onako uvrnite, kao što je to i objašnjeno. Međutim, kad je zalemljeno, to je mnogo bolje. Kondenzator, evo ga, ovaj otpornik, to je ovaj kratkospojnik K, to je ova plava žica. Ova. Evo su tranzistori, ovaj prvi BC547 i ovaj drugi 557. Ovde se priključuju sonde. Ova i ova, to su ova i ova. To su ove sonde, 1 i 2. A ovo ovde je masa, to je ova sonda koja ide u tačku 4. Tačka 3 i 2, to je u stvari jedna ista tačka. I kad se kad se ove dve spoje, ajde to izvedemo ovako, oscilator svira. Ovu za sada ne koristimo. Sad, ovo je, pogledajte, ovo su dva cilindra oko kojih je omotana aluminijumska folija, a za donje strane su uhvaćeni pomoću krokodil štipaljki.
Evo ovako. Evo. Ovaj drugi je uhvaćen pomoću ove druge krukove štipaljke, a drugi ovi krajevi su priključeni, jedan ovde i drugi, ovaj crveni, na ovu crvenu. Znači, ta dva cilindra su u stvari priključena ovde, između tačke 1 i tačke 2. To je, tako smo napravili detektor laži. Ovo je vrlo uprošćena varijanta. Uprošćena onako što se kaže do daske. Bolje bi bilo da postoji jedan trimer potencijometar umesto ovog otpornika od 47 kOh, ovog ovde, i bolje bi bilo kada bi postojao još jedan trimer potencijometar između ovih tačaka 3 i 2, znači između baze i mase, pomoću koga bi podešavali osetljivost. Pomoću onog prvog koji bi došao ovde podešavali bi učestanost. I uz nekakvo eksperimentisanje sa živim primerima možda bismo nešto, može da se ostvari da to bude malo bolje. Evo kako to radi. Zamislite da sam ja osumnjičeni. Kao što u knjizi piše, ove dve sonde u stvarnosti su bile deblje od ovih, duže od ovih i mnogo teže. Znači, zamislite dve metalne masivne šipke, teške, koje onaj koji drži mora dobro da stegne da mu ne bi ispale iz ruku. I evo ja sam osumnjičeni koga inspektor ispituje. I sad on mene pita, gde ste bili i šta ste radili 31. februara u 7 sati uveče? A ja kažem, sedeo sam kući i čitao novine. 30. februara, gde ste bili? Čitao sam i tad novine. Novine sam čitao. Ali ja se setim da sam se prevario, ruke počinju da mi se znoje. Dolijao sam, što bi rekli. Malo kasnije opet dođe neko nezgodno pitanje i ako je to nešto što me vrlo ovako kompromituje i otežava situaciju, meni ruke opet počnu da se znoje. Eto, tako je to bilo. Takav je, ne baš takav, nego sa elektronskim cevima, detektor laži prvi koji je napravljen u istoriji, korišćen je u Americi 20. godina prošlog veka, baš onda kad je počela i radiodifuzija, kada su onako glavne ličnosti u Americi bili Al Capone, Lucky Luciano, ona i Mašinka, Jimmy i šta ja znam, takvi ovako tipovi.